Ovo je jedna bajka o dve zle princeze i njihovom ocu, zlom kralju. O jednom velikom kraljevstvu i jednom veoma strašnom zmaju. Minđela i Mlađa i sa njima Glavić tu, a ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam, a znam i da kažem R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Nekada davno bile dve princeze, osmesi ružni, nosile proteze, govorna mana i puno sala, ali pored svega toga otvorile su kanal. Onda je tu došao kralj Glavić tata, dao im pare, otvore im zlatna vrata, plaćao lajkove, plaćao sabove, svojim princezicama želeo je najbolje. Ali malo ko je znao istinu pravu, ko im je stavio krunu na glavu, kakva je to misterija pomoću kog načina su došli do trona od vulgarnih seljačina. Nepismeni Glavić imao je nešto para, otišao gde je živela veštica stara, odneo je dve vreće zlata pune, ne bi li im pomogla da se domognu krune. Celo je kraljevstvo čulo za njih dve, obećanja razna, laži giveaway, tverkovele izbacivale lopnicu iz kutije, štrale ubacivale celulitu Putinu. Sve više i više lagale i krale, od svojih stanovnika pravile budale, al zalođe narod nije shvatio obmane, dok su debele princeze sa Glavićem pare brojale. Pohlepa je rasla, htele su još para, počele da pevaju ako nisu imale dara, okupile narod, grad je bio pun, počele da pevaju kad ono grozni autotune. Iz daljine to je čuo straši baka zmaj, doleteo je hitro najavivši im kraj, sleteo na zamak, raširio čeljesti gnjevan, umesto da bljuje vatru počeo da peva. Minđela i Mlađa i sa njima Glavić tu, a ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam, a znam i da kažem R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Kada su stanovnici čuli ovu melodiju divnu, odjednom se crna magija sa njihovih umova skinu. Minđela, Mlađa i Glavić izgubiše kontrolu, počeli su pratioce da gube, buna je bila na pomolu. Glavić je bio seljačina od uvek, ništa drugo nije znao pa je počeo da psuje. Kukavica je bio nudio ogromnu nagradu, cnjivo je naroda, bak zmaja naporno, ali narod je skapirao ko je to u pravu. I ubrzo su svi prešli na zmajevu stranu, ružne princeze povukle se stale iza Glavića, pustile su ga da svojim ženskim glasom laži priča. Molili za milost, strahovali za krune, bilo je efekta bez jedan da priča ne ume. Ni pare nisu pomogle, digla se pobuna, strašni zmaj poletao hrabro kojunak, letao je mnogo brzo, uspeo da ih proguta. Glavica sapleo, bio je on mutan, kraljevstvo oslobođeno, svi u zmaje gledaju, ili princeza više nema, sada svi u glas pevaju. Minđela i Mlađa i Glavić više nisu tu, a mi smo cool, ne treba nam autotune da pevamo, a znamo i da kažemo R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Minđela i Mlađa i Glavić više nisu tu, a mi smo cool, ne treba nam autotune da pevamo, a znamo i da kažemo R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Ovo je jedna bajka o dve zle princeze i njihovom ocu, zlom kralju. O jednom velikom kraljevstvu i jednom veoma strašnom zmaju. Minđela i Mlađa i sa njima Glavić tu, a ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam, a znam i da kažem R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Nekada davno bile dve princeze, osmesi ružni, nosile proteze, govorna mana i puno sala, ali pored svega toga otvorile su kanal. Onda je tu došao kralj Glavić tata, dao im pare, otvore im zlatna vrata, plaćao lajkove, plaćao sabove, svojim princezicama želeo je najbolje. Ali malo ko je znao istinu pravu, ko im je stavio krunu na glavu, kakva je to misterija pomoću kog načina su došli do trona od vulgarnih seljačina. Nepismeni Glavić imao je nešto para, otišao gde je živela veštica stara, odneo je dve vreće zlata pune, ne bi li im pomogla da se domognu krune. Celo je kraljevstvo čulo za njih dve, obećanja razna, laži giveaway, tverkovele izbacivale lopnicu iz kutije, štrale ubacivale celulitu Putinu. Sve više i više lagale i krale, od svojih stanovnika pravile budale, al zalođe narod nije shvatio obmane, dok su debele princeze sa Glavićem pare brojale. Pohlepa je rasla, htele su još para, počele da pevaju ako nisu imale dara, okupile narod, grad je bio pun, počele da pevaju kad ono grozni autotune. Iz daljine to je čuo straši baka zmaj, doleteo je hitro najavivši im kraj, sleteo na zamak, raširio čeljesti gnjevan, umesto da bljuje vatru počeo da peva. Minđela i Mlađa i sa njima Glavić tu, a ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam, a znam i da kažem R i L i
svako drugo slovo u celom bukvaru. Kada su stanovnici čuli ovu melodiju divnu, odjednom se crna magija sa njihovih umova skinu. Mindžela, Mlađa i Glavić izgubiše kontrolu. Počeli su pratioce da gube, buna je bila na pomolu. Glavić je bio seljačina od uvek, ništa drugo nije znao pa je počeo da psuje. Kukavica je bio nudio ogromnu nagradu, cnjivo je naroda, bak zmaja naporno. Ali narod je skapirao ko je to u pravu i ubrzo su svi prešli na Zmajevu stranu. Ružne princeze povukle se stale iza Glavića, pustile su ga da svojim ženskim glasom laži priča. Molili za milost, strahovali zakone, bilo je efekta bez jedan da priča ne ume. Ni pare nisu pomogle, digla se pobuna, strašni Zmaj poletao hrabro ko junak. Letao je mnogo brzo, uspeo da ih proguta, Glavić sapleo, bio je on muta. Kralj sa oslobođeno, svi u Zmaje gledaju, lik princeza više nema, sada svi u glas pevaju. Mindžela i Mlađi Glavić više nisu tu, a mi smo cool, ne treba nam autotune da pevamo, a znamo i da kažemo R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Mindžela i Mlađi Glavić više nisu tu, a mi smo cool, ne treba nam autotune da pevamo, a znamo i da kažemo R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Ovo je jedna bajka o dve zle princeze i njihovom ocu, zlom kralju. O jednom velikom kraljevstvu i jednom veoma strašnom zmaju. Mindžela i Mlađa i sa njima Glavić tu, a ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam, a znam i da kažem R